Poštovani gledaoci, dobar večer. Pratite Dnevnik televizije Kikinda za subotu 18. novembar. Moje ime je Aleksandar Žigić. Gradska kuća je i ovog novembra zasijala ljubičastim sjajem u znak podrške malim divovima, prevremeno rođenim bebama, ali i njihovim roditeljima. Svetski dan prevremeno rođene dece, koji se obeležava svake godine 17. novembra, pruža priliku da se setimo važnosti podrške i razumevanja za roditelje ovih posebnih mališana koji su se izborili za život. Ljubičasta boja, simbol podrške ovim malim borcima, prethodne večeri osvetlala je gradsku kuću, podsjećajući nas na važnost razumevanja i pažnje prema malim divovima koji su došli na svet pre 37. nedelje trudnoće. Ovi dan nije samo prilika da se setimo izazova sa kojima se suočavaju prevremeno rođene bebe, već je i prilika da se istaknu hrabri roditelji koji se nose sa izazovima. 37-godišnja sugrađanka Biljana Budakov pre 4 godine u 27. nedelji trudnoće na svet je donela ćerku Mirjenu, koja je po rođenju imala svega 770 grama i mnogo zdravstvenih problema, nekoliko sepsi, visok šećer i drugih komplikacija, a po rođenju je odmah i reanimirana. Mislim, stvarno strašno, ujedno Bogu hvala svima koji su se potrudili oko toga da ona danas bude to što jeste. Još uvijek ima zdravstvenih problema, ali ne toliko velikih, s obzirom kad se kaže da je to 770 grama, to je baš malo, 35 centimetara, baš malo. Ona je trenutno za mene najveći heroj. Pokazala je kako se bore, pokazala je kako roditelji mogu da veruju u njih i da njim pruže sve ono što ako jedan roditelj veruje u svoje dete i to dete veruje u svog roditelja. Najveći strah je bio kada odlazite da posetite svoje dete i molite Boga da vam ne priđe lekar. Iz kog razloga? Zašto lekar kad prilazi nema ništa lepo da vam kaže? Kad ga ne vidite, vaše dete je stabilno, tu nema napretka, kada je na intenzivnoj nezi, znači ne možete ništa lepo da čujete. Ja prvi put kad sam otišla da je vidim, ja sam videla svoje dete, to je moje dete, to je živo dete, to je... Ja znam da ja sa njom idem kući i dolazi doktorica i govori, znači ne valja krvna slika skroz loša, rađena transfuzija, nekoliko puta reanimacija, brdo problema koje ne valja. Ja sam samo doktorki rekla, ako ona u sebi ima 10% mene, moje snage, ja sa mojim detetom idem kući. Ja sam verovala da ja idem sa njom kući. Prosto mislim da svaka majka to negde u sebi oseti. I Bogu hvala, 29. novembra, ja sam sa svojim detetom došla kući sa 1,8 kg. Najmanji broj odela koje smo mogli da kupimo je bio 46, njoj i to bilo veliko. 40-godišnja Milana Žmukić, majka je trogodišnjeg Balše, koji je rođen 30. novembra 2020. godine u 6. mesecu trudnoće. Prosto nismo očekivali, znali smo da blizančka trudnoća ide malo ranije i bili smo pripremljeni na to. Devojčica je, nažalost, nije izdržala, imala nekih zdravstvenih problema i onda je on ostao. I kako su izvadili devojčicu, tako su izvadili njega. Eto, malo kasnimo što se tiče govora, ali ovako je dobar, nema nikakvih dijagnoza, sem onoga što je imao, da kažem, malo nerazvijena pluća, sad se to sve rešilo i sad ima kontrole jednogodišnje, samo sa logopedom radi, sa fizijatrom smo završili, to je naša doktorka Danijela Vukićević koja je sa njim radila svo vreme i bukvalno sam je predala dete na rukama i rekla sam doktorka izvolite, ona je naš jedno od najvećih prijatelja i najbolji mislim dečiji fizijatar u državi i ona ga je izvukla, pored nje je za par meseci posedeo, propuzao, prohodao. Ja sam svo vreme kad je on izašao i bio je 3,5 meseca na neonatologiji, doktorka Jelena Vasiljević je njegov prvi lekar s kojom sam se ja čula svaki dan i koja je bila, što bi oni rekli, u prvim borbenim redovima za spas detetovog života i ona je samo jednu rečenicu rekla i to ću ponoviti, samo verujte u njega i bit će dobro. Eto, to je ono što bi ja poručala svim roditeljima, ništa više, samo da misle pozitivno, dijagnoze se sve na kraju jednog dana obrišu, sve bude kako treba, oni izrastu velike ljude i eto to.
Od kako je prvi put obeležen 2011. godine, Svetski dan prevremeno rođene dece od tada pa do danas beleži sve veću pažnju i prilika je da se setimo da ovi mali divovi, iako možda rođeni pre vremena, imaju ogroman kapacitet za ljubav, radost i uspeh uz podršku njihove porodice. I sutra će u drugoj zdravstvenoj ambulanti u Svetosavskoj ulici broj 53 od 8 do 16 časova biti obavljeni besplatni preventivni pregledi građana za koje nisu potrebni uputi, zdravstvena knjižica, kao ni prethodno zakazivanje. U okviru besplatnih preventivnih pregleda najavljenih za sutra od 8 do 16 časova u drugoj zdravstvenoj ambulanti u Svetosavskoj ulici broj 53, građani će moći da izmere telesnu težinu, odrede stepen uhranjenosti, izmere krvni pritisak, nivo šećera, glikoliziranog hemoglobina, kao i da provere lipidni status. Dežuraće dve ekipe lekara, a iz Doma zdravlja apeluju na sugrađane da se za vađenje krvi jave najkasnije do 12 sati. Prošle nedelje, usled nedostatka električne energije, došlo je do nekog kvara na MTS-ovim uređajima i mi nismo zapravo imali internet. Mi smo imali električnu energiju u toj zgradi, ali internet nismo. Nigde u domu zdravlja od tog dana nije bio internet da bi mogli da prebacimo pacijente na neko drugo mesto i odlučili smo da prekinemo taj rad, da to objavimo i da pacijente uputimo na sledeću nedelju. Znači, mi ćemo za ovaj vikend gledati da to odradimo. Zainteresovanost je bila velika, ljudi su čekali u redu, mislim, stvarno je bilo puno zainteresovanih. Prvog dana se radio ultrazvuk dojki i radio se PSA marker tumor kod muškaraca za prostatu. I mogu vam reći da je tad bilo 100 laboratorijskih pregleda, i bilo je negde oko 50 pregleda ultrazvuka dojke. Sve one žene koje nisu tada odradile, bile su pozvane posle dva vikenda, jer sledeći vikend je odmah bio preventivni pregled za štitastu žlezdu, ultrazvuk, i za hormone štitaste žlezde, tako da smo mi onda sledećeg vikenda odradili onaj ultrazvuk dojke koji nismo odradili tog prvog puta. Znači, sve ono što treba mi ćemo odraditi. Meni je drago da vidim da su ljudi zainteresovani, da je velika gužva kad se radi preventiva i trebalo bi, znači, da se potrudimo da to sve bude onako kako je zamislilo ministarstvo i Republički fond koji će to sve troškove platiti. Država ovim pregledima želi da ukaže na značaj prevencije i da preventivne preglede učini pristupačnijim građanima. Kikinski dom zdravlja samo je jedan od 170 državnih zdravstvenih centara širom Srbije gde se organizuju preventivni pregledi. A jubilarni 60. rođendan sugrađanka Tanja Nožica obeležila je na posebno emotivan način. Uz porodicu, prijatelje i brojne saradnike, sugrađane, ali i dve rođendanske torte, na njenoj prvoj samostalnoj izložbi Lepote Banata, održanoj u galeriji Kulturnog centra. Sugrađanka Tanja Nožica proslavila je svoj 60. rođendan kroz umetnost i ljubav prema Banatu. U galeriji Kulturnog centra Kikinđanka je predstavila svoju prvu samostalnu izložbu pod nazivom Lepote Banata, okupivši porodicu, prijatelje, saradnike i sugrađane. Izložba je bila pravo putovanje kroz njen intimni odnos sa rodnom grudvom Banatom. Na 30 izloženih radova prepliću se pejzaži, tradicija i duh ovog kraja, prikazujući bogatu kulturnu baštinu i lepotu banatske ravnice na jedinstvo. Ja sam dugo razmišljala kako da proslavim taj jubilarni 60. Možda nije za pohvalu, ali eto, prosto godine lete. I onda sam odlučila, pošto ja u posljednje 2,5 godine se bavim nešto malo slikarstvom, i onda sam odlučila da pokažem ljudima šta ja to u stvari radim i da na taj način, mislim, najlepše proslavim ovaj moj 60. jubilarni. Kada je krenula radionica, stvaram ono što sanjam, koju vodi Smiljana
Šalgo i ja sam tu sa decom nešto kao krenula i onda sam u stvari shvatila da ja to, Smiljana mi rekla da ja to dobro radim i ja to je tako krenulo. Imam ja dosta radova, čak imam možda još i za jednu izložbu, jer ja sam to baš ono 2021. i 22. baš ono radila, sad to nešto malo manje, ali imam dosta slika, ali ja to volimo da se družimo, volimo da provodimo vreme zajedno. Mi smo jedno vreme radila radionica sa odraslima, nas tri je ostalo, Ljiljana Bogosavlja, Dragana Karanović i ja, i mi smo posle, ne mogu da kažem napuštanja, nego Smiljana je shvatila da mi smo sad dovoljno naučili i onda smo nas tri se tako sastanemo i slikamo. Slikarka Smiljana Šalgo, koju Tanju zove još i učiteljica, obratila se slavljenici i svojoj učenici biranim rečima. Tanja, malo je ljudi koji su kao ona za života izrasli uopšte prihvaćenu majčinsku figuru, saobraznu nekom dobrom duhu koji je ponikao iz ravnice, šireći oko sebe mir i staloženost koja su se poput ovih pejzaža urezali u dušu kao jasna slika nekog drugačijeg sveta, lišenog napetosti i bezdušnosti. U svakom slučaju, ovakav slikarski izraz traži od nas da mu do kraja verujemo, jer nam pruža raskošne darove svoje iskrene ispovesti. Upravo u današnjem uzburkanom vremenu ovakve slike deluju molitveno i daju nam nadu u pobedu poetske lepote, sklada i ljubavi. Obzirom da se moja radionica zove Stvaram ono što sanjam, ja, Tanja, ja ti želim da ostvariš svoje snove i da nikad ne prestaneš da sanjaš, da bi imala razloga da stvaraš. Tanja Nožica rođena je 16. novembra 1963. godine u Zrenjaninu, gde završava osnovnu i srednju školu. Školovanje nastavlja u Kikindi na Pedagoškoj akademiji Zora Karđelić-Zaga na odseku vaspitač u predškolskoj ustanovi. Školske 1999. godine upisuje studije na Učiteljskom fakultetu u Somboru, koja završava 2002. godine. U nekadašnjem domu omladine, a današnjem kulturnom centru, zaposlena je od 2006. godine najpre kao direktor, a sada kao urednik programa. Prema najavama izvođača radova na vodovodnoj mreži za ponedeljak 20. novembar, najavljeno je isključenje vode potrošačima koji žive u Kumanovskoj ulici u Kikindi na potezu od Stevana Laka i Gige do Kiš Mihalja u vremenskom periodu od 7 do 19 časova. Radovi će se izvoditi ukoliko vremenski uslovi budu dozvolili. Mole se potrošači da obezbede dovoljnu količinu vode za svoje potrebe, a za sve dodatne informacije obratite se pozivnom centru na broj telefona 422-760 i 062-88-44-888. Zbog planiranih radova na električnoj mreži, u ponedeljak 20. novembra od 8 do 10 sati bez struje će ostati domaćinstvo u ulici Svetozara Miletića u Kikindi, od Čanacke do Dušana Vasiljeva, kao i u Čanackoj ulici od Đore Jakšića do Svetozara Miletića. U okviru novembra, meseca radosti, na sceni jedinog kikinskog dečijeg pozorištanca Talane, sutra od 17 sati bit će izvedena predstava Mačak i Petao, koja je rađena po tekstu Branka Ćopića. A u Kikindi sutra oblačno i suvo, do 6 stepeni. Sledi detaljan vremenski izveštaj. U Srbiji u nedelju suvo sa sunčanim intervalima, a duvaće slab vetar. Minimalna temperatura -1, maksimalna dnevna 10 stepeni. U Vojvodini u nedelju suvo. Ujutru će biti hladno, slab mraz, a tokom dana prohladno u sunčane periode. Duvaće slab vetar. Minimalna temperatura 0, maksimalna do 8 stepeni.
U nedelju u Kikindi prepodne umereno oblačno, popodne oblačno i suvo. Duvaće slab vetar. Minimalna temperatura 4, maksimalna dnevna 6 stepeni. Pogledajte kako nas vreme očekuje narednih dana. Bilo je to sve što smo vam pripremili u ovom izdanju Dnevnika, a u sutrašnjoj hronici govorimo o temama i događajima koji su obeležili proteklu nedelju. Hvala vam na pažnji, a sa novim vestima se vidimo u ponedeljak. Doviđenja.